Da ne знаете Kuda je važno, kuda pare. To je mi važno, govorit će kuda pare, a ti je da bi pare. Da ima to, bilo mi sve u redu, nema. Koliko hoćeš? A ne znam dobro, da, sve dobro. Este campioni. Moraš da se pružaš odmah. Teralo po traktoru 35-40 konja, svi smo živali dobro.